Dobar dan i dobro Dobrodošli došli. u novi video. Danas ćemo snimati Free Fire sa mojim drugovima. Pozdravite se, ljudi! Baš... Pozdravite se, ljudi! Čulo, pozdravite se! Yes. Nikola. Alo bre, pozdravite se. Pozdrav svima ljudi. Ja sam Rami. Saši brat. Pozdrav se, čuo. Ko si ti? E čulo ove bobe, da ću da sletim. Pa je sad. Ja sam da sletim. Dobro, brate, šta si se napalio? Četvro na si. Igraš četvoro. Kao što vidite, ljudi. Kao što vidite, ljudi, to se ovako igra. Sada će biti neki duži klip, pošto ono... Koji kika, bre? Moj nije. Gde, brat? Gde si? Nikola je tu napred negde. Aha, evo tu si, čekaj, sam dužan pušku. Evo, aj, sad čekaj. I onda neko uđe ovaj, alo, sačekaj. Alo! Ajde, kreći. Pa ti voziš. Ljudi, sada neću staviti face. Da, a, ono. Bagovat će, tako, veliko. Možda i mogu, ajde da vidim. Da li će moći. Pa idi, ajde, brže. Dobro. Evo. Ćao, ljudi. Ok, super. Tako, pum. Ajde, bre! U stvari neću facecam, pošto ću se vidjeti na mapu. Dolazi po njega i po onoga, Mikija, kako se zove, nemoj. Prošao si ga, Davide. Prošao si ga. Vidi ga. Pa gde tamo ideš? Vidi ga. O, si ti krši. Pa idem ja sam do njega. Bole mu za tebe. Eno ga na most. Čekaj. Eno ga na most idem. Evo, Nikola, trčim prema tebi. Alo! Dobro! Evo, ja ću da vozim, ajde, upadajte. Upadaj. Može. Može, čilo. Po dvojku. Evo, idem. Dvojko! Evo me! Gde dvojka?
Ušao je dvojka. Davide, što si udario pederčinu jedna? Vidi goj! Alo! Ti dvojko! Prebit ću te! Ovo dvojka ne gazi, bježi, čuvo! Ova dvojka nas juri, čulo, mi ćemo ovdje da pobegnemo, može? Pa gdje si izašao, jebote, moj Milisa? Alo, sačekajte! Pa što da vas pratim, puši ga malo. Što ne mogu još nisu? Evo idem. Baš ti mi sad dan najkrašaviji auto, mrš. I to sa pola ovog života, mrš. A nemoj se udarati. Nupsi ti ima im činu. Pa te, ko će tebe da prati? Ma, sad sam se zaglavio. Evo, zaglavio sam se. Čulo, trčim prema. Evo ga, našao sam novo auto. A malo sam. Dođi, uskači. Uskači, ajde. Uskači. Gde je? Davide, ubit ću te. Čulo, ubit ću te. Jebe mi se za tebe. Čulo! Sačekaj! Aaaaaa! Sačekaj! Vidi, vidi što se udara. A beži malo. Ajde, voj sad lepo. Mi ćete prebiti. Ako se negdje udariš, mi smo ih eksplodirali, znaš. To je s nama. To je s nama, Likuš, da znaš. Bjegaj! Bjegaj, čulo! Ma beži. Pičke, prodane, jej. Izvuk se čulo. Davide, tebi se dimi auto, znaš. I ušla ti ova jebena pička. Čulo, aj, ti nađemo novo auto, može? Alo, čulo, moramo da nađemo vozilo, dolazi safe zona. Aj, pratim te, čekaj me. Čekaj me, bre, pratim te. Znaš što neko kutio ovdje, čulo? Vidi što ima municije, čoveče. Izgleda je čulo izašao. Čulo! Okej. Izgleda je čulo izašao. Sigurno treba da veče. Alo! Veliki, debeli. Čulo, šta je bilo? Putins, a? Pa šta, ko je taj čovjek bio? To je Ćale, a?
Ali si ga tresla. A snimat ćemo ljudi jedan klik kako se krijemo ovako negde. Pa treba da se nađemo. To je bilo su... Šta? Ajde ti zaustavi kola, ja ću vidim ko nas puca, okej? Okay? Može, zaustavi. Pa zaustavi se. Evo. Ja sad, ja ću, ja idem sad da proverim ko nas puca. Davide, čekajte me ljudi. Ljudi! Ulazi Nikola. Može nas više ovde, Nikola. Ajde, ulazi Nikola. Ulazi bre! Pa čekamo te, ajde, ulazi. Tu ima još nazad dva sedišta. Brate, puca nas neko, ulazi! Dolazim. Gde si? Gde si? A, gde si? Evo te. A, pobego si. O ne, zabago mi. Zabago mi. Gde ste? Dečine jedan, mrštavo majmune jedan, nisam vidio ova dvoje, sad će i mene da ubiju. Aj, puni se, puni se. Zašto? A mrš bre, šta tebe da gledam? Okej, back. Evo ljudi, vraćamo se. Čulo? Čule? Čulo? Čulo i bire? Alo? Čulo? Alo? Jesi izašao? Alo, gde si? Kako nas sad jedan jebut? Evo još šalju. Ajde šalji. Spasao se. Ne, nisi me. Čulo? Alo, čulo? Nije, i on je to uzašao. Uzašao? Nije. Online, online. Pa da, sad treba da stigne. Ajde pošalji ponovno. Refrešu ga, pošalji ponovno. Ne, tamo refrešu. Gde? Tamo. Ja ne bi se ne čuli. Pa će ono čulo mene, ja možeš pošaljiti. Čulo!